U žiži javnosti i medijskog skandala našla si se zbog ljubavne afere sa fudbalskim reprezentativcem Gojkom Kačarom kada ste uhvaćeni od paparaca na finalnom teniskom turniru Novaka Đokovića u Splitu 2010. godine. Sećam se, ja pisala o tome. Šta se desilo? Kako ste se zavoleli? Šta je bilo? Ispričat ću onda sad to. Pozdrav za Gojka Kačara, da se ne ljuti, ali evo ispričat ću kako je bilo. Ajmo jednom, da. Kako je bilo, šta se desilo? Mi smo se pisali jedno dva meseca preko Facebooka. On je tad bio na svetskom takmičenju u Africi u fudbalu. Ja sam bila u Americi kad smo se spojili u Srbiji, odmah smo uplovili u vezu i posle da li dve nedelje, mesec dana najviše, otišli smo na putovanje u Hrvatsku. Dobro. I super, imam dečka sportistu, brat ono kao moj brat je fan fudbala, to sve. Otišli smo u Split i sećam se u hotelu izlazi Brena, Boba, Novak, Trojicki, Zimonjić, ne znam više koja je ta ekipa. Cela teniska postava. Tako je. Tamo se igra taj Davis Cup. Da. I tu je Novak prišao da se javi Kačaru. Ja sam tad prvi put imala priliku da upoznam Novaka u životu. Da, Kačar me predstavio kao njegovu devojku i dao nam je karte da dođemo na finalni meč. Ja Novaka pratim od 2007. godine. Jedina osoba u životu koju sam tražila fotografiju, za koju sam trčala da pitam za fotografiju, je Novak Đoković. Mi njega u kući, mi njega obožavamo. Moj brat, svaki meč pratimo uvek, molimo se da pobedi, šaljemo pozitivne misli. Ja sad imam priliku da njega vidim uživo. Iako sam ga na US Openu pratila od 2007. kad on još nije bio u samom vrhu. I njegovu, pisala nekad na i njegovu nikad. Nikad. Nikad me nije muvao, nikad ništa ovo što su spekulisali mediji. E, pa znači, to. Ja njega gledam kao Novaka, veliko poštovanje, bukvalno kao fan sam tražila fotografiju i došla do te fotografije. Međutim, Kačar se naljutio. Zbog Novaka, ljubomoran. On je toliko bio izljubomorisao. On to veče nije hteo da priča sa mnom, okrenuo mi leđa. Ja! Katastrofa. Mi smo na kraju na taj finalni meč otišli onako ne baš u najboljim odnosima, nešto sam ja i kasnila i to. I dešava se da smo mi bili uslikani na tom meču. Ja sam tad bila anonimna devojka. Jesam bila to izbor u Americi, pobedila, naslov na CK-ima, ali u javnosti, u tim žutim štampanim medijima, ja sam bila anonimna devojka. Mi se vraćamo u Srbiju na svim naslovnim stranama Kačar i Stanija. Normalno. Ali naslov ide Kačar prevario Verenicu. Koju crnu Verenicu? Jo, ti nisi ni znala da je on Verenica. Ma gde bre zvala? Tad si mi ti zvala ili Zorica Radulović. Sećam se za prvu izjavu ikad u životu me neki novinar zove. I ja sva bitna, kažem da, bila s dečkom na putovanju, jeste, bilo je lijepo. Vratili se, kaže ona, pa znaš da ima Verenicu? Šta ima? Jo. Kao Ena Popov. Koje bre Ena Popov? Tu je nastao haos. Ja sam njemu napravila haos. Mislim, ja sam takva. Jer i nekako u mojoj glavi imam dečka, sve je normalno, čisto. Bolje... Bože, i slušaj šta mi je Zorica još posle ispričala. Neka potvrde se ove priče. Ja sam čula da je on, ona mi je to rekla, da je on Eni rekao da ona njega odveze, a mi ovo nije logično, da li na neku stanicu ili negde gde on kao odatle s nekim otišao sam na to putovanje. Je sve to isfingirao njoj, a autom došao po mene i mi smo otišli u Split, da se on ne naljuti. Pričam stvarno kako je bilo. Mislim, prošlo je mnogo godina, nema razloga da se ljuti. Ali vidite, istina, kad doći? I mene je to jako... Osim u švalerima. E, mene je to jako bilo povredilo, zato što, znači, bila sam druga, nisam to znala, osjećala sam se prevareno, izdano. Međutim, ono što je najgore u svemu ovome, ide intervju Ene Popov, naslovna strana Storija, kao ta Starleta ili Stanija izmislila sve. Ona nikad nije ni bila s njim. Ona je kao, tamo on je davao žvaku na turniru, ona je kao sve ovo izmislila zbog medijske pažnje. I kao nastavila se ta priča, da su oni bili pomirili, one nastavili su kao da... Ja nisam mogla da verujem. Ja sam rekla, ovi mediji, ove laži, ovo foliranje, šta je ovo, ali me bolelo uvo. Ja sam nastavila dalje svojim životom. Međutim, i danas sad kad se okrenim i pogledam sve to, vidiš ti to? Međutim, posle njega svi su me tad sportisti počeli da me muvaju. Ko je posle? Ali sam se tad opametila, znači svakog sam googlala šta je, s kim je, Facebook slike, da li ima devojku, da li nema. Ali da, eto, to mi je bilo ono vatreno krštenje.